kao onaj, onda na zavoli, šta sam ono onda rekao? Zulja, sama! Nek odnije kući sjaki. Eva ta na drkom, drnom plašku se ne noći sjako, ale ha! Na uglu lepe žene i nije vedan svet krasote njene. Lepo, lepo. Pričam još te sveti anđele, pričam. I u bolu taj stomak. Uvijek. A što se tiče vina, njegov miris me podsjeća na otrov što mi ga je prodao ovaj apoteka. Šta ćeš li se? Opet ti sa tvojom starom priču. Pa ja ne znam. Utorak. Utorak! Utorak! Pa danas, danas je vaša godišnjica braka. Danas je tačno 30 godina pa što smo se venčali. Jesi li siguran? A samo ubistvo smo izvršili 16. oktobra, tačno. Tačno. A koji je danas datum? Pa utorak! Ajde, dobro, daj se da prodine nekoliko meseci. I jedan dan. Pa naravno, može, ova pozicijom, jedan pasado, pa jedan pike, pa gran pasado, pa punto rideso. Zato što nemam služaku. Svaka plenki nema služaku, samo je ja nema. Pa ne može ni jedna da izdrži se tamo. Bila je malo, tek je prohodala srce moje. E, držala tako i zabrala se i para na lice, a moj pokoj mi muž Bog da mu došu vlasti i gledaj se. Zatim pa reče, sad da padaš na lice, jeli? A kad prostiš kad budeš velika, pa da ćeš na lice, jeli, julice. A ona, svete mi Bogorodice, imala je samo dve godine, prece za toči od ulica. Da li je stara taška veštica bolest? Ko? Signora Capuleti! Jutarnje milovanje bi sasvim dobro palo.
svarnulo. I nije bila šera, nego slavno što probio je teskom rutilom. Bila je to šera. U onom šiku, prema svaki noć, da veru, dragi, slavu je to bio. Bila je to šera. Ne mogu da čekam. Pa već sam napisala oproštaj u